će moći da nastupi na ovom meču. I krenuli su domaći sa centra, vidjet ćemo u ostalom kako će se snaći i jedni i drugi. Evo možda i prve prilike za crno-bele, Lamine Diarra, ali jako loš udarac, ovo je moglo i misli moralo da bude mnogo bolje. Evo. Tako da se verovatno iz tog razloga trener Jokanović... Evo prilike, ali brani Mladen Božović, neoprezna odbrana crno-belih, sada je dalje opasno, Petrović je tu, novi dobar centar šut, Ivan Obradović ne interveniše baš najbolje. Sada prilika za Rumune, no na sreću oni su malo požurili i evo propustili veliku priliku. Upravo je bio u prilici Abi Doun. Posle se odbranili crno-beli, Moreira, imali prilike za kontru. Tošić, dosta prostora, lepa lopta u prazan prostor. Sretenović interveniše, evo prilike za Tošića. I umalo da Tošić matira Pantilimona. Ovo je bila prva ozbiljnija akcija crno-belih. Možda je moglo i bolje da se završi, ali jedan lukav potez Zorana Tošića. Nažalost, moglo je to i bolje da se završi, sigurno da... Da, ali čekamo, eto čekamo neki prekušac koji je takođe pojačao Temišvar. Opasan je u skoku, evo prilike za Temišvar. Dobar udarac, brani Božović. Izbacuje Stevanović u korner. Šut. Evo prilike i ništa. Kakva je ovo bila prilika, veliki pozdrav gledalcima Dnevnika. Fudbalski klub Temišvar je dočekao Partizan u prvi utakmici Kupa UEFA posle 10 minuta. Ovo je bila ujedno i najveća prilika koju ste imali mogućnost da vidite. Ponova lopta u prazan prostor, Đorđević će pokušati da zaustavi ovaj napad Temišvara. Đorđević, žuti karton za fudbalera Temišvara, to je Bukur. Eto, 14. minut, Bukur dobija žuti karton. E sad imamo dalje, to korner ili je gol out? Mislim da je gol out. Da, ili možda čak indirektan udarac zbog ovog simuliranja Bukura. Evo da vidimo, Đorđević je uklizao. Da, nema govora, noga je bila pored. On ide svojom nogom, ali te ne. Pozdrav gledalcima, Šić, Stevanović s desne strane, udarac Tošića i ipak samo drugi udarac sa ugla za crno-bele. Odbranio je, izvini Bobane, odbranio je Pantilimon kolu protiv Arđesa. Evo još jednom onog šuta Tošića, vrlo neugodna lopta. Obradoviću, ipak je Badoju dovoljno iskusan. No Bogunović, lep dribling Bogunović, ulazi u kazani prostor. Bogunović udarac i brani Pantilimon. Sve opasni. Ponovo Sretenović najviše u svom kaznenom prostoru, sada može biti opasno. Lopta u prazan prostor, vrlo dobar pas. Pokušaj udarca i nažalost 1-0. Kakav pogodak je postigao napadač Bukur, momak koji je dobio žuti karton i neopreznost odbrane crno-belih, klasična kontra i Bukur dovodi Rumune u vodstvo od 1-0. Dosta ne shvatljivo da jedan ozbiljan tim kao što je Partizan praktično primi gol iz svog kornera. Kao što smo videli, mi smo imali korner. Jedna potpuna dekoncentracija da protivnički igrač ostane sam. I mogu da kažem, kako sam video odavde, da i Dono Božović nije imao najbolju poziciju, da je napustio gol, tako da je Rumun iskoristio ovim lob udarcem na neki način ga kazni. Da, evo da pogledamo još jednom, bio je tu Srđan Knežević, pogledajte, ovde ima... Nikako ne, u ovoj situaciji on ne sme da ostane 1-1, znači to... Sjajan pogledak, nema šta, Bukura, koji je majstorski lobovao Mladena Božovića. I evo, nažalost, od 24. minuta, Temišvar vodi rezultatom 1-0. I upravo... Srđan ovde kasni isto tako da izblokira igrača. Dobar centar šut, ali Bogunović iz drugog plana, evo Bogunovića, prilika za crno-bele, međutim stižu Rumuni da izbace loptu u aut. Stevanović, Tošić, nema, ipak ima prekršaja, evo prilike. Ovo je ta pozicija koju smo priželjkivali upravo za Zorana Tošića. Evo šanse za crno-bele, mogućnost da Zoran Tošić... Možda i pogodi gol Pantilimona, otprilike iz ovakve pozicije je, možda je lopta bila malo više levo, postigao pogodak protiv Fenerbahčea u Istanbulu. Ali ovo je idealna pozicija za levaka, za igrača koji zna da prebaci zida, upravo je Zoran Tošić taj. 34. minut, Pantilimon namešta živi zid.
I 1-1. Upravo to. 1-1, Zoran Tošić. U pravom trenutku fantastičan pogodak Zorana Tošića, 34. minut, rezultat je izjednačen. Izuzetan udarac, još jednom je potvrdio klasu da je rasan izvođač ovih slobodnih udaraca, jer on to ponavlja iz nedelju u nedelju i to je zaista izuzetan igrač, izuzetan kvalitet. Sjajan pogodak Zorana Tošića, evo nastavlja da rešeta protivničke mreže, evo Bobane, Partizan se nadao jednom pogodku i uspeo da ga da, ali ne treba stati na tome, treba igrati kao do sada, treba igrati na gol više protiv Temišvara, je to definitivno moguće. I evo, Partizan je uspio da dođe do tog vrlo važnog gola u gostima, ali ono što je najbitnije, rezultat je ponovo izjednačen. Jasno, Partizan je pokazao ovih 35 minuta. Temišvara. Ponovo je Karinijan dobro centrirao, a ovo je onaj prekrasan teledirigovani projektil Zorana Tošića. Moreira. Lep pas ka Tošiću. Prođen da vrati nazad, udarac Žuke iz daljine, ali ne baš najprecizniji. Znači, Beogradskog kluba. U kadru Đorđević dobro zna rumunski režisar da je Đorđević eto u prošloj sezoni upravo svojim pogodcima doneo titulu crno-belima. Dobar centar šut, prilika za Žuku i u poslednjem trenutku izblokiran ovaj odličan pokušaj. Zaista odlična Brazilca. I centar šut Tošića i povratna lopta Dijare. Isto tako i šut Žuke, međutim, dobro je rumunski igrač izblokirao. Bacio se. Dijara, imali prilike za eventualnu bržu igru crno-belih. Tošić, ubacuje se Moreira, nema ofsajda, velika prilika za Moreiru. Evo šanse za pogodak. Neverovatno, Abidoun je spasao siguran gol. Sve je dobro. Linije da nemaju rešenje, da nisu tehnički baš najbolje obučeni i treba ići u taj presing. Stevanović, ali pravo golmana Pantilimona. Na kraju dve sjajne prilike u samoj završnici. Posebno je ova bila dobra za Moreiru. Mislim da je mogao čak i da stane na loptu. Bio je tu i Bogunović, ali on je želeo što pre da ubaci loptu u mrežu. Lepo je prevario Pantilimona, ali eto, pojavio se Nigerijac u posljednjem trenutku koji sprečio. Odličan presing ovde, evo. Evo gde je Dijara ostao. Dijara pokušava da matira golmana Pantilimona. Tošić ili Đorđević. Žuka ispred živog zida, tu i Stevanović. Visok je Magura. Udarac, ali tako je to bio lak plen. Dobra intervencija, čini mi se ponovo Srđe Kneževića. Sada prilika za Miloša Bogunovića. Ubacuje se Tošić. Lopta za Žuku, Moreira potpuno sam na desnoj strani. Stao je Moreira. Mislim da je trebao da... Izgleda je lopta završila u golautu. Jer je bilo Partizanovih igrača, već je bio popunjen šesterac. Mislim da možemo da krivimo sada malo i Žuku, isto koliko i Moreiru. Ali je više Moreira. U svakom slučaju još jedna šansa za crno-bele je propala. Morali bi futbaleri Partizana da iskoriste svoje prilike. Pitić dobro centrirao, ali nije uspeo da pronađe nekog od svojih saigrača. Moreira. Nema prekršaja. Ali nastavlja Moreira, oduzima loptu. Sjajno se bori Moreira. Evo udarca i stativa! Kakav divan šut od Mami Moreire, koji je završio na stativi, a sada čini mi se svira offside. Žolt Sabo, izgleda je Bogunović bio najbliži golmanu Pantilimonu. Neće lopta u gol, pa neće. Igrač izuzetne energije, zaista. On se izborio za loptu, izdržao nekoliko duela već na sredini terena, vukao ih je neki 20 metara i smogao snage da uputi izuzetan udarac i prava je šteta što lopta nije završila. Stevanović. Ne sme biti igranja pred svojim golom. Odlična reakcija Srđe Kneževića. Dijara se lepo zagradio Bogunović. Nema ofsajda. Evo prilike za Miloša Bogunovića. I 2-1! Miloš Bogunović postiže treći pogodak na svom putu po Evropi. Crno-beli vode 2-1. Sjajno realizuje ovu kontru Partizana. Evo, isplatilo se, šunjao se kao
Pipo Inzaghi po toj, ajde nazovemo, offside liniji i uspeo da se izvuče u pravom trenutku, a dobija loptu i crno-beli vode rezultatom 2-1. Ponovo moramo da isteknemo jednu izuzetan pas u dubinu polja. Bogunović je poznat koji igrač koji napada prostor i izuzetno je dobro utrčao za leđe protivničke odbrane, ali mora da se zahvalimo na ovom golu i golmanu koji je imao loptu na rukama zaista i nesvatljivo je ubacio u mrežu. Da, na sreću lopta je završila u gol. Evo da vidimo još jednom ovu kontru. Žuka. Sjajno kretanje Bogunovića. Sjajno kretanje Bogunovića. To je to kretanje kojim je on izbjegao ofsajd. Čak izgledalo kao da mu je lopta pobegla u jednom trenutku. Na sreću sve se dobro završilo. Mislim da je čak Bogunović, hajde malo da ga kritikujem, ako je postigao gol, mogao i morao bolje da reaguje i na kraju se sve dobro završilo. Sigurno nije uputio dobar udarac, to je bio traljav šut, ali... Ono što je najbitnije završio u mreži. Badoju, a nismo dobili obaveštenje na početku drugog poluvremena. Bukur je dobio dobro loptu. Neugodna situacija! I da vidimo, Srđa Knežević je odlična intacija. Dolazi do nekog objašnjivog opuštanja sa redima Partizana. Sreća da je Knežević ovako dobro reagovao. Dozvolili su nekoliko uzastopnih napada Rumunima i, kažem, treba pomeriti taj pritisak kao protivničku. Na trenu u crno-belom dresu, Karamijan. Upravo lopta za Mageru, ali odlična trenicija Mladena Božovića. Imali prilike za Moreiru za kontranapad crno-belih. Ponovo Stevanović pored njega, tu je Tošić. Evo pet igrača Temišvara, šest igrača crno-belih. Stevanović, dobar centar šut, ali ponovo taj Abidoun. Neugodna lopta, ali na sreću Žuka stiže do nje. I nova prilika za Zorana Tošića. Ubacuje se Dijara, lepa lopta sada za Dijaru. Ovo su njegove situacije. Međutim, ovo nije bio centar. Da neiskustvo igranja tih velikih utakmica utiče na borac. Evo prilike za Đorđa Lazića, ide sam ka golu, ali je dao jak for. Evo, Bobane, prekinuo sam te, izvini zbog ove prilike Partizana. Pa nije realno bilo očekivati da ipak borac napravi neko iznenađenje. Ipak je velika razlika u klasi u korist Ajaksa i jedino je možda bilo zaočekivati da izgubi neki minimalniji rezultat. Dobro, još uvijek nisu izgubili, igra se... recimo nekih desetak minuta pre kraja prvog poluvremena, ali Ajaks je ipak Ajaks višestruki prvak. To je jako malo do kraja. Vidjet ćemo da li će nešto menjati ili ne. Evo opasna situacija, pokušaj, ali dobra intervencija i Đorđevića i evo. Ne riskira mnogo Knežević.